nemojte nas pitati ima li odgovorni, to vam ne možemo reći, jer po pravilima po kojima mi radimo, mi ne smijemo da kažemo da li ima odgovorni, dogovorni, tako dalje. Naš je zadatak da kažemo šta je i kako je bilo. Bilo je i, znate da je bilo puno postavki o teorijama zavere, atentatima i tako dalje. Znači, tad kad budemo govorili za ti 15-20 dan, kad se puno osretnimo, tad pitajte i to. Znači, pitajte šta budete želi, dobište odgovore na sva pitanja. Da postoji razlika između one i ove istrage. Znači, razlika je u svakom slučaju između istrage koja je bila vođena i ove koja je bila, što potvrđuje postavku da je istraga, da je ponovna istraga s razlogom otvorena. Znači, došli smo do nekih novih postavki i od uzroka udesa koji su izrešavali, tako da je, znači, istraga ponovna s razlogom otvorena. I jednom i tužiocu u Bosni i Hercegovini i tužiocu u Makedoniji, da će on sa njima obaviti dug razgovor, kad im budem to predavao, gdje moramo podizati svim detaljima ovoga. Šta će on postoje zaključiti, ja stvarno ne znam, nije moja nadležnosti, to je njihova stvar, šta će raditi. Znači, mi ćemo samo da ispričamo kako je bilo.